Na prvom ultrazvuku najčešće postavljaju pitanja da li smeju da budu fizički aktivni, da li je potrebno da miruju, koliko smeju da se naprežu. Naravno, sve normalno se ponašaju kao i pacijentkinje koje su ostale spontano trudne. U slučaju nekog krvarenja, manjeg ili većeg, savjetujemo mirovanje i da naravno ne idu na posao. Najčešće pitanja ženskog partnera je da li je sve u redu. To im je najbitnije, a muški partneri nemaju nešto sad previše pitanja za nas. U ordinaciji saopštavamo pol deteta, ali to se uglavnom radi tek nakon 15. nedelje trudnoće. Znači, retko kad se može videti u 12. nedelji na prvom ultrazvuku. Moguće je, ali uglavnom radi same sigurnosti se kaže posle 15. ili ukoliko su pacijenti uradili prenatalni test, moguće je videti pol. Pacijenti uglavnom žele da znaju koji je pol deteta, retko ko želi da se iznenadi na porođaju. Prirodno je da se svaka pacijentkinja plaši porođaja, ali mi im objasnimo sam ishod šta će dočekati, onda i prođe taj strah.